Na petoj sjednici Skupštine grada, glavna tačka dnevnog reda o kojoj se i najduže raspravljalo bila je usvajanje budžeta za narednu godinu. Ono što je opozicija istakla kao ključno jeste izveštaj Državne revizorske institucije koji se bavi budžetom iz 2011. i u kome su navedene brojne sporne tačke koje se odnose na neracionalno trošenje sredstava grada. Predlog da se o tome raspravlja nije stavljen pred Skupštinu sa obrazloženjem da će se o tome raspravljati na nekoj narednoj sednici. Ipak, za govornicom se više polemisalo o tome nego o bilo kom drugom pitanju. Opozicija tvrdi da se ne može razmatrati novi budžet ako se ne obrati pažnja na sporne navode izveštaja o budžetu iz 2011. te je sa 10 amandmana pokušala da utiče na neke budžetske stavke. Niti jedan od tih amandmana nije usvojen, a nakon toga je usledila rasprava o budžetu za narednu godinu. Dogovor sa opozicijom jeste da se danas ta tačka dnevnog reda skine, ali da se organizuje posebna sednica Skupštine sredinom januara meseca na kojoj će se razmatrati izveštaj državnog revizora. Ono što ja mogu da kažem, budući da sam imao prilike da vidim taj materijal, da se ne radi tu o mahinacijama, lopovluku, marifetluku, kako neko hoće da prikaže, nego o određenim proceduralnim, da kažemo, problemima koji naravno trebaju da se ispravi, jer suština izveštaja revizora nije lov na veštice, nego da se ukaže na proceduralne, da kažemo, propuste koji idu u prilog toga da lokalna samouprava i uopšte svi organi funkcionišu bolje. Budžet je planiran na nekih oko 5,66 milijardi, što zadovoljava potrebe naših korisnika i omogućava dve stvari bitne za budžet. Jedno je da i dalje nastavimo sa razvojnom komponentom našeg grada, a sa druge strane da obratimo pažnju na socijalno ugrožene porodice i da podržimo one kojima je pomoć u ovom momentu najpotrebnija. Mi smo ispred Srpske napredne stranke, odnosno odborničke grupe Pokrenimo Suboticu, napisali 10 amandmana i hteli smo da pomognemo aktuelnoj vlasti u Subotici, da ukažemo na probleme funkcionisanja, odnosno prikupljanja i trošenja novčanih sredstava, a koje je Državna revizorska institucija utvrdila i konstatovala u svom izveštaju. Dakle, mi smo hteli praktično da im izađemo u susret i omogućimo da racionalnije troše sredstva i da izvrše prenamenu sredstava u neka polja za koje smatramo da su neophodne. Mi se pozivamo u svakom amandmanu na izveštaj Državne revizije koji na 110 stranica obrazlaže nepravilnosti, nezakonitosti i zloupotrebe u funkcionisanju, odnosno načinu trošenja budžetskih sredstava. Naravno da su tu javne nabavke, naravno da su tu stipendije deci zaposlenih, naravno da su tu socijalna davanja zaposlenima, plaćanje zdravstvenih usluga i sve ono što je suprotno zakonu, što je suprotno odlukama gradske skupštine. Ima ovde elemenata sigurno i za neka dela, ne bismo o tome da sudimo. Državna revizorska institucija ima rok do 60 dana da podnese odgovarajuće prijave, za prestupe ili krivična dela. Mi u tome naravno nećemo učestvovati, zadovoljni smo što ćemo imati priliku građanima taksativno da navedemo šta je sve to gradska vlast radila u 2011. godini. Prvih 7 tačaka dnevnog reda odnosilo se na povećanje taksi po raznim osnovama sa obrazloženjem da se nisu menjale od 2011. a da troškovi rastu. U obzir očigledno nije uzeto očajno materijalno stanje građana i privrednih subjekata, čiji standard već godinama opada. Ovakve odluke kritikovao je samo Đula Laslo iz Pokreta Mađarske nade. U raspravi koja se odnosila na pitanje uslovnog otpisa kamata i mirovanja poreskog duga, nekoliko odbornika je tražilo da se dostavi spisak onih koji na ime poreza duguju veće iznose, da se ne bi došlo u situaciju da se amnestiraju oni koji ne plaćaju porez godinama i koji duguju astronomske cifre.